Dobro jutro još jednom od ekipe jutarnjeg programa. Ukoliko ste se tek sada probudili, uz program ste Happy televizije. Nastavljamo naš jutarnji program. Veliki uspjesi naših sportista uticali su na to da se sve više ljudi u Srbiji rekreativno bavi sportom. Ovog jutra govorimo o tenisu, ali ne govorimo sa Novakom. Govorimo sa Bojanom Đorđevićem i Jovanom Stefanovićem. Dobro jutro. Dobro jutro, vama. Vi ste teniski rekreativci, je li tako? Tako je. Ovog jutra ćemo deliti besplatne termine, neke poklone ćemo deliti u jutarnjem programu, ali o tome ćemo nešto kasnije. Evo, za početak, mene interesuje koliko je teško uopšte se bavi tenisom. Ja, na primjer, ništa ne znam o tenisu, a hoću da krenem da treniram. Pa, uopšte nije teško. To je dokaz sam ja, koji se bavio nekim drugim sportovima u svom životu. Pre godinu i po dana jedan prijatelj me povukao na teniski teren, zarazio šljakom i od tada je to postala neka vrsta obsesije. Sada se po tenisu pravi dan, sport gde nemate velike šanse za veliku povredu, gde se lako može naći vreme koje se odvoja, ali može se igra pre podne, posle podne, za razliku od futbala, naprimjer, to je malo futbala koje igraju naši momci koji imaju godine koliko ja i vi i naš drugi oca, tu treba 12 najmanje, dok se svi skupe i ostale problemi, to je muka. Ovo jedno, dovoljno je pozvati jednog prijatelja, uzeti koji čas koji nije čak ni obavezan, imati malo samo talenta za sport. Znači, potreban je talent, ali kako da naučimo? Kako da naučimo? Pa jednostavno, ja predlažem da uvijek prvi put odete na trening sa nekim teniskim učiteljem. Mnogo znači, u Beogradu ima 60 klubova. Dobro. I ima mnogo slobodnih termina i ima mnogo uslova da se igra tenis. Nego vlada jedna fama da je to jako skup sport. Rekao si da od 7 do 77 mogu svi ljudi da se bave sportom. Evo jedno pitanje za tebe. Vi organizujete i rekreativnu ligu tenisa. Ona počinje 6. oktobra, ukoliko se ne varam. Za nedelju dana skupili smo 16 ljudi koji vole sport, vole rekreaciju, vole da se druže. Za sada to su uglavnom ljudi s Novog Beograda, ali za sledeću sezonu mi ćemo organizovati ljudi celog Beograda da napravimo još nekoliko tih liga, gde ćemo da se skupimo svi, da se družimo, da igramo tenis, da uputimo ljude u tenis prvo, u sport, jer uglavnom to su ljudi koji već znaju dosta o sportu, koji su se bavili nekim drugim sportovima i hoće da probaju nešto novo. Koliko smo uopšte mi talentovani za tenis? Pa mi smo uopšte nacija koja je talentovana. Da, ostavimo na stranu Novaka, ali koliko smo? U redu, da, naravno, Novak je stvarno postigao fenomenalne rezultate, ali mi kao nacija smo uglavnom generalno u stvari talentovani za sport uopšte, pa tako i za tenis i za, naravno, košarku, odbojku, rukomet, fudbal. I stvarno naši rezultati naših sportista, reprezentativaca daju nam za pravo da to i mislim. Napomenuo sam na početku ovog gostovanja da ćemo da delimo neke poklone, da podelimo tri termina za tenis kod vas. Svi oni koji žele da se jave mogu se javiti na broj telefona 011-377-8199. Znači, ja se jave ljudi kod vas, ljudi iz vaše kuće će ih uputiti kako dalje da dobiju te termine. Poenta je našeg gostovanja da ljudima objašnjavamo da rekreativni tenis je, da rekreativni tenis može svi da se bave. Kad se bavimo sportom, bilo rekreativno ili profesionalno, to je svakako važno za naš organizam i za nas. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Nadam se da ćemo imati još novih mladih nada u tenisu. Pa ja sam siguran da ljudi koji se bave tim takmičarskim tenisom misle o tome. Mi mislimo o rekreativcima i mi želimo da imamo zdravu naciju i da neko 40 godina koji se možda zapustio preko tenisa se vrati u formu i to je veliki benefit. I da zavoli taj sport. Da, naravno. Hvala vam puno još jednom na ovom gostovanju. Dakle, još jednom broj telefona za besplatne termine 011-377-8199. U nastavku programa slede najaktuelnije vesti iz sveta sporta.